Pa se vi posle kačite sa njim. Slobar Adanović, bivši zadrugar, koji se nakon izlaska iz imaginarijuma veoma proslavio te istekao ogromnu popularnost, oduvek je važio za mirnog i pristojnog momka. Naime, ovoga puta mu je kap prelila čašu. Od prve sezone zadruge Radanović se nije toliko osvrtao na loše kritike svoje publike i takozvanih antifanova, međutim sada je jedan od njih, preciznije jedna od njih, navodno preterala te javno izblamirala na društvenoj mreži Instagram, gde Sloba ima skoro 300.000 pratilaca. Zapravo radi se o tome da je ostavila komentar koji i nije bio na mestu po mišljenju poznatog pevača, te je na svoj Instagram nalog prvo postavio upravo taj komentar. Prelićeš na majmuna, napisala je ona među mnoštvo pozitivnih komentara, a potom je postavio i njenu sliku. Kad sama sebe sredi, napisala je ona na svom profilu, a Radanovićeva namera je bila da je javno isprozivao žargonski rečenu. I posljednji story je Sloba postavio, a to je kada mu se nepristojna devojka javila u privatnom četu gde kaže da je izbrisala komentar i traži da je skine sa svog Instagram storija. Šta me kačiš, okej, okay, medved si u redu, obrisala sam komentar, obriši me sa storija, napisala mu je ona, a on je na tu sliku stavio opis. Mica mala.